ovdje na sceni ni više ni manje nego Marko Kraljević. Jeste. Istina je druže, istina je sve. Noćima ne spava, otkad nema nje. Otišli su sa njom lepi sni, ostali su košmari. Istina je druže, voleo sam nju, a sada je nema, nemam ni u snu. Tek sad vidim kako je bez nje. Ona mi je bila sve. More Marko zaori! Ajde! Zato plače, Boga molim da je vrati, jer je volim, sve ću dati, samo da ne budem sam. Hoću samo malo sreće, znam da vratiti je neće. Imam ljubav, ali kome da je dam? Zato plačem, Boga molim da je vratim, jer je volim, sve ću dati, samo da ne budem sam. Hoću samo malo sreće, znam da vratiti je neće. Imam ljubav, ali kome da je dam? Naš takmičar nije iskoristio šansu. Hajde da ga upoznamo. Dobro veče. Dobro veče. Pa li bilo tako teško? Treba me zakucala. Da, to smo mi odavde s ove strane mogli da primetimo. Verovatno i žiri negde u glasu je to čuo, ali hajde da prvo se predstavimo pa da vidimo imena. Ja sam Marko Kraljević, dolazim iz Mladenovca, rodom sam iz Republike Srpske, iz Vlasenice. Pa Marko Kraljević. E sad možemo da kažemo da smo imali i Marka Kraljevića. Pa kako bi Turci? Kako bi Turci bežali od Marka Kraljevića tako uplašenog, majke? Sa Buzdovanom. Ma ne, ma džabe ti buzdove sve, tako si se uplašio da je to strašno bilo. Katastrofa, noge su mi se ocekle, stvarno. Ma ocekao ti se jezik, grlo, sve. To ne ide uz tvoje ime i prezime nikako da ti se oceku noge. A u Marko Kraljević. A vidi, ja znam da ti je možeš mnogo bolje, ali se uplašio, ali mislim, ne možemo mi sad... Ne, ne, Marko je izabrao pogrešnu pesmu. Apsolutno pogrešnu. Izbrukao si čak i šarce. Sam si sebe... Sam si sebe eliminisao izborom pesme. Zaista ti ovo nije trebalo. Hvala vam puno. Prijatno. Hvala tebi. Zdravo. Prijatno. Evo, sad ću da čekamo Marka. Marko se bio uplašio. Evo, Marko, Marko. Evo ga, braca. Jesi uplašio mnogo baš? Pa ja sam katastrofa, sad se trese. A šta je bilo? U čemu je što? Pa tako uvijek. Samo me blokira ovde i... Je, znači, moment kada treba da kreneš sa pevanjem na sceni... Da, odmah kao da me neko ovde udari i kraj. Pre toga, pre izlaska na scenu, kako se osjećaš? Sve normalno. Nemaš frku? Ništa. I tog trenutka kako? Zakoračim odmah blokadu. Pa da, katastrofa. Biće bolje drugi put. Bože zdravlja sam. Ćao. Prijatno.